Vujića Vujketa sve počinje i završava sa mirisom i ukusom. Sa prvim zalogajem koji te vrati kući, čak i kada si daleko. Posle 20 godina u kuhinji izlazi napolje. Počinje da luta, da traži, da ponovo oseti. Putovaće, probaće, kuvaće. Mlada Venčačka planina izvajana vodom, vetrom i vremenom. Divlja, surova, ali očaravajuće prelepa. Rimljani su je zvali Hemus, Sloveni Matorni Gori, a Turci Kodža Balkan. I svako je u njoj video nešto svoje. Granicu, zaklon i dom. Ovdje su leta topla i suva, a zime oštre i tihe. Sa snegom koji prekriva sve. Osim tvrdoglavosti onih koji ovdje žive. I iz te tvrdoglavosti rodila se i kuhinja. Jednostavna, jaka i ukusna. Danas, kao perspektivni skijaški centar, Stara planina ponovo menja lice, ali njena duša ostaje ista. Stara planina, Vidikovac Leskovo, vodno Babinog Zuba. Skupljamo drva i krećemo na kuvanje. Kako to priroda i tradicija nalažu, ovde kuvamo 3 jednostavna ali snažna jela. Belmuž, punjene šušpe i prepržolj. To su ukusi koji su hranili generacije i održali ovaj narod i u najtežim vremenima. Da bismo bolje razumeli Staru planinu, penjemo se do pašnjaka kod Babinog Zuba i tamo upoznajemo pastira Tomu. Toma nam priča o detinjstvu, o susretu sa Vukom, o ljubavi i o teškom životu na ovom mestu, ali i o tome kako ova planina leči. Zdravo, Tomo. Zdravo, ja sam deda Toma Mladenović iz Toplog Dola. Ja sam Vujke Kuvar, iz cijele Srbije. Da, ti si iz cijele Srbije, pa, dobro. Samo što je ovdje kod tebe mnogo lepo. Lepo, ali nema narod, nema sve to napušteno selo. Samo ti i baba. Ja i baba tu smo imamo oko 30 krava i 20 telat i to je to. A kaži mi, šta ti je bitnije ovdje gore na Staroj planini? Da li ovo mleko i sir što dobijate od krava ili da očuvaš tradiciju i da zadržiš? Jedno i tradiciju, a ujedno imam neku bolest, tako reći, planina me održava Držite u životu? U životu, hodanje. Ja dnevno danas pešačim preko od 15 do 20 km. Ti krećeš dole iz obora, ili tako? Da, iz obora. Ujutru kad idem se dignem, prvo spremam za kerovi hranu. A prvo doručak za kerovi? Da, kerovi najprvo, na osnovu kerovi prvo treba na rani. A kad ti baba doručka? Baba i ja, ona i za nas sprema. Za doručak ide najviše mleko, kačemak. Jel imate brašno neko iz Vodenice ili iz Radnje? Pa iz Radnje nemamo. To je pre 50 godina već nema ta bela. Pa nema ni ta sorta kukuruza? Pa nema to sad ni pšenica, ona ranije što je bilo. Kiselo mleko? Kiselo mleko pravimo isto. Vaše? Pravimo belmuž. Kad više skupimo mleko, kad je veće, više količina, mi se skupimo, baba nam pravi belmuž. Mora ti baba da mi pokaže kako se pravi. Moram ti ja da ga kuvam isto ovdje. Pa može, ali ti kažem kako je to, treba se... Jel košta nešto recept ili može ovako? Ne, nema tu recept je kvog, samo ako umeće. A gde si babu upoznao? Babu sam upoznao, tako reći, da ne baš u selo, iz drugo selo. Nisi imao da biraš, došli i upoznali te, ova će ti bude... U stvari je bila devojka, nisi babu upoznao si devojku. A devojku, ali... Pa to.
A jesi se video nekad sa vukom oči u oči? Pa vidio sam sad kad je bilo kod konja dole, kad je ga već... Na koliko ti je bio? Pa koje ja tu dolazim, mislim je ker, kad ono vuk. Pa od mene se ja sam stojago i petardu, slučajno sam nosio petardu, baci da pobeži, znači to je. A imao sam više prilita, koliko puti, kad sam čuvao ovce, po 300-400 bravi ovce sam čuvao, pa pušti si gore pa od jednu stranu ti otiđeš na drugu stranu. A jel ga oteraju šarpaninci, psi? Vaši su psa? Ovi su dva opasni za sada, da me... Oni me održavaju, znači da nisu oni... Znači oteraju? Još bi to sve poklao oni. Ali ti kažem, to opasno je. Ali borimo se. A šta bi sad rekao svojim unucima? Da li da pobegnu u inostranstvo ili da se vrate ovdje? Ja sam 22 godine bio u firmi, pola. Od ovčaratete, kad sam otišao. A šta misliš da si ostao ovdje da nisi išao dole u industriju, ili bi ti bilo bolje? Možda bi više zdravlja sačuvao? Ne bi bilo. Ne bi? Ne bi bilo. Ne bi. Kad te nešto za... Ne kaješ se što si otišao dole u industriju? Pa ne kajem se, a i ne kajem se što sam se vratio. Produžio sam život. Usitali smo povrće za naše punjene šušpe. Nemojte da žalite na belom luku, nemojte da žalite na luku, ipak je ovo naša kuhinja. Malo smo sve to pojačali sa dimljenim mesom, znači dimljenom pančetom, pršutom goveđom, pršutom svinjskom. Imali smo ozbiljnu kilometražu, gore, dole, ni Staru planinu, u Staru planinu, tako da treba nešto malo jača kalorija od posljednjih šušpi. Sad ćemo to sve da upržimo, naravno, na masti i da napunimo naše šušpe. Minut, dva, povrće je gotovo. Malo da se prohladi pa punimo paprike. Selo Ćuštica, rasuto po dolini stoimene reke i okolnim brdima. Plodno tlo, čist vazduh, dovoljno vode, ali ni to nije bilo dovoljno da ljudi ostanu. Ipak našli smo domaćinstvo u kom smo naučili kako se prave punjene šušpe, belmuž i prepržoj. A u selu smo sreli i deda Miku, koji nam uz osmeh priča o ukusima svog detinjstva. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Daliborka Jovanović, seosko domaćinstvo Gabar, nadomak Stare planine, selo Ćuštica i dobrodošli u ovom domu. Bolje vas našli, Vujki kuva. Drago mi je. Mi smo došli po recept. Drago mi je, dobrodošli. Recepte znamo, ali da nam neko pokaže malo caki kako se to stvarno sprema. Kako se sprema, pa dobro. Sad ima tu neka 3-4 jela koje su tradicionalne za vas. Prvo je belmuž, tako to je. Naravno, to je tradicija ovog sela i ove Stare planine. Pa nešto sa šušpama, neke punjene šušpe. Tako, i to je još jedna vrhunska priča, inače su ljudi ovde ranije spremali tu suvu papriku, ali nećemo vam otkrivati sve, to ćemo posle. Drago mi je.
To pržulj. Pa prepržolj. Prepržolj. Tako je, to je prepržolj, znači suv hleba koji se namaže mašću i onda onako se ispeče na roštilju i sa nekim dodatkom, pljeskavicu, to je kod nas prepržolj, staroplaninski prepržolj. Ja sam razumio da je prepržolj ta pljeskavica u tom pečenom hlebu. Nije, to je samo hleb prepržen na onom roštilju. Malo ulja, tucane paprike, ja bih pre masti, na primjer, umjesto ulja, ali dobro. Uglavnom se mast koristi ovde, jer ranije nije bilo toliko ulja, uglavnom je bilo masti. Za sve, što god se sprema, bilo je masti. Tako da je to lepo, onako namazane kriške hleba na mašću i onda se preprže na roštilju i doda se neka pljeskavica, to je taj neki naš staroplaninski i planinski prepržolj, što smo mi rekli. Sad, belmuž me najviše zanima. To su mi rekli, kao vrlo je jednostavno jelo, ide samo kukuruzno brašno i dobar neki sir i malo ulja i soli. U stvari ne ulja, soli samo. Ali je najbitnije postupak. Postupak, znači to je mnogo kalorično, ne može se mnogo jesti, ali za belmuž treba dobar sir i to se lepo onako u nekoj šerpi otopi taj sira. Znači stavi se malo soli dok se rastopi onako da bude kremasto, taj sir da bude kremast. Tako je, da se otopi, onda se doda malo običnog brašna, malo kukuruznog brašna i to se onako vrti baš, što bi ovi rekli, dok ne poteče onako znojica lica, ne može se lepo umestiti, dok ne otpusti svoje maslo. Priprema samog sira, treba par dana da se to lepo sir obradi, da se to lepo odstoji i onda to je vrhunsko. To je naš stari recept ovde. Šušpe punjene, ja znam, na primjer, već sam ih pravio, ne kao ovde, ali uglavnom sam ih punio sa nečim posnim, ne sa mesom. Sad ne znam kako se ovde... Punjena šužba u ovom selu, znači to je sama suva paprika koja se suši iz bašte na prirodnoj temperaturi i ona je poznata, znači, jer ranije ljudi nisu imali mlevenog mesa toliko da zadovolji sve potrebe namirnica, nego su pravili tu postnu papriku. Znači, paprika se sprema sa običnim lukom, prazi lukom, dodatak krompira, šargarepe, pirinča, možda malo oraha i napuni se suva paprika, malo se ukuva sa pirinčem i ono sve i onda se malo urerni i to je ono što je naš recept ovde. Dobro. Znači, a ovde ćeš da mi pokažeš šta? Ja ću vama spremati i pokazati našu punjenu suvu papriku, inače to je neki recept staroplaninski i jednu pitu savijaču, znači onako na oklagi razvučena u 3 kore, sa mašću, sa uljem, sa jajima i naravno dobrog sira iz ovog kraja. Pa izvolite, služite se pitom. Da li ćete rukama ili nožem, ko kako voli. Za pitu ljuška ne treba. Ovde se u selu jede tako s prstima. Ja ću probati jednu paprikicu. Nadam se da sve okej. Odlične. Drago mi je, hvala. Ne znam šta je bilo bolje, da li paprika ili pita. A papriku ako bude upala kao tvoja... Pozovite za pomoć ako vam nešto zatreba. Drago mi je, pa ćemo se vidjeti. Hvala vama na druženju i na dolasku, pa se vidimo ponovno. Vidimo se. Ubacujemo sir, krećemo da pravimo belmuž. Koliko su me naplašili da se ovo teško pravi, ja se nadam da će da uspe.
Sir je krenuo već da se topi. Ja mislim još koji minut pa dodajemo brašno i so. Rekli su mi kad krene da se odvaja mast, gotov belmuž. Evo, mast se odvaja. Malo ćemo da ga sjedinimo i to je to. Sad ću malo da podmažem pleh sa mašću. Podmazao sam ga, sad punim šušpe sa ovom mešavinom i stavljamo da se zapeku malo. Šušpe su spremne, sad će ostavimo da se ukrčka jedno pola sata i to je to. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Deda Mika, milioner, budući milioner u Ćušnicu. Ja sam Vujke Kovar, bivši milioner. Drago mi je da smo se upoznali. Kako je Miko? Pa dobro, eto, živimo starinski, to je Ovo to. stiže nova struja, čini mi se. Šta Nova vam stiže? struja, lepo je s te strane, gledano super. Pa dobro. Ali zato vode sve manje. Struja stiže, a sve- voda ode. Voda ide. Jedino to što imamo prirodu, lepotu, zdravu, koliko se može kaže da je zdrava, je. Od lepote se ne živi baš, je li tako? Pa ne, tako ne. Jeste vi doručkovali? Ja Dobro. jesam. Šta je bilo? Pa šta je bilo, sirotinsko nešto, šta ima to je. Ne biram mnogo, nema ko ni da mi spremi da biram, baba Jel stara. bolje sad ili bilo bolje mama kad je spremala dan? Sad mislim modernije, da se ubrojimo modernije, a zdravije kad je bila mama. A zdravije, da. To sigurno. Nisi mogao da se prejedeš. Nema šanse. Nema šanse, to nema da me nudi. Hoćeš, nećeš, na zadatak da radiš. Na zadatak pa se spremi doručak, pa kad Tako se je. vratiš sa zadatka onda klop. Tako je. Jel može da nam kažete baš šta se spremalo? Šta je bio najčešći doručak? Pa na primjer? najčešće doručaju tiganj crn, unutra crn s polja. Unutra da li je zejtin ili mast, ne znam da kažem. I aleva paprika i samo mi kaže jedje i onda se spremi, ideš u školu. Hleb neki iz furune domaći, Hlebac, raž, crni hlebac i tu neki. Odseče mi, babi, izvolite. malo močiš. Ma ako mi odgovara, Mleka bilo uvek. bilo je, mleko je bilo, ali najviše sirutka. I tu kiselen. Pa dobro, to je U zdravo. vrču stavinu nas se tu zakiseli i kačamak i to je bilo. Jel bilo zvodenice domaće Bilo brašno? sve vodenice, ma kakvi džakovi, nema šanse. Naš proizvod, naše mlevenje, naše mešulje i tako da. A nešto slatko je bilo da se zasladi? To Med, vrlo neki slabo. džem, pekmez, pravilo? Nema, to Slabo. vrlo slabo. To totalno skoro ništa. Tata kad dođe u Pirot je terao grede, mi ga zovemo grede, ne znam kod vas kako je, za krovovi, za kuće. Grede, da. Tako je, otera u Pirot volovima i onda kupi nešto u papiru motan u novinu, sipano nekako bombonici i onda mi to da. To je bilo slatko. To je bilo slatko. Nema sad čokoladica, ovo mi one, nema to, ne. Nešto ipak drugo. Idemo da završimo sa poslom. Želim vas vratite. Pa kad se vraćamo, svratimo. Ja ću da sipam po jednu. To. Da bude ladno. Pod uslovom. Isećemo hleb za naš prepržolj. Namažemo ga posle mašću, malo tucane, malo alove paprike. Ispečemo ga tamo na roštilju, pa će sačeka pljeskavice.
Spremili su luk za pljeskavice, čista junetina. Ja nekad pravim i mešano, ali ovaj put čista junetina. Malo ću navoljim ruke, da mi se ne lepi meso, da mogu ovako da ih formatiram. I to je to. Odmazat ćemo malo dasku da mi se ne zalepe. I napravit ću ih da budu malo deblje zbog sočnosti. U selu Balta Berilovac upoznajemo Sanelu, jednu od retkih mladih ljudi koji su odlučili da ostanu, a njen osmeh pokazuje da je izabrala pravi put. Ćao, Zdravo, ja sam Vujke, Sanela Milović. kuvar, drago mi je. Pa ja inače ovde radim, ovo je muzej školstva Stare planine u selu Balta Berilovac, ja sam Sanela i živim tu 3 km naviše, selo Janja. Znači sad smo ispred škole. Tako je, bivše škole. Škola je Bivše. bila u funkciji do 2007. godine. Sad je kao muzej školstva. Da, tako je. I moja porodica se bavi poljoprivredom, stočarstvom konkretno, tako da je to i odatle priča o siru. Koji sir pravite? Ovči, kravi? Pa mešani, kako ko ima. Aha, i jedan i drugi. A Da. dobro, imate i ovace i krava. Mama čuva ovce, svi imamo puno krava, oko 40-ak, međutim ne sirimo sad neku veliku količinu za prodaju, mahom su to za naše domaće potrebe, pošto je jako veliki posao po sir. A možda mi kažeš otprilike zipa šta je? Pa zipa to je neko, da kažem, možda čorbasto jelo, malo gušće, razmuti se, odnosno uprži se malo brašno u ulju ili mašt, i onda se dodaje voda, polako se to meša da se malo razbije i bude tako malo čorbasto. Pa to da kažemo kao neki ređi kačamak. Tako je, da kažem neka možda sirotinska hrana u to vreme, nije imalo nekih sastojaka, bilo je osnovno nešto na čemu su ljudi ceo dan kosili, radili i kopali. Pa dobro, belmuža, on je visoko kaloričan, na njemu možda se radi ono. Jeste, to je Da se baš izvuče onako dan, što tvrda bi rekli. hrana, da. Ništa, puno hvala za informacije, za sve, pa ako dođete da degustirate sa nama, ako ne, vraćamo se vuda i javljamo se. Vaši, vidimo Ćao. se, pozdrav, Ćao, ćao. mali. Sve je gotovo, vreme za uživanciju i da povratimo snagu. Šta ću prvo? Pa prvo ću paprike. Odlične su, ali od domaćice Daliborke su bile najbolje koje sam u životu probao, svaka je čast. Prvi put sam ga pravio, ali je vrhunski. Nemam sa čime da ga uporedim.
I za kraj prepržolj. Mnogi će reći da je Stara planina prelepa, ali pusta. I de facto sve manje ljudi živi tu. Ali ovde svako koga sretneš iskreno želi da popriča sa tobom. Da podeli svoju muku, ali i da te nasmeje. Tamo gde su telefoni samo komad plastike bez signala, a ljudi i dalje ljudi, tamo je Stara planina. I zato ćemo se mi sigurno vratiti.